Jedan SOS poziv menja sve i prednost njegova je što pruža anonimnost, tako da žrtve mogu potpuno slobodno da razgovaraju. Strah i sramota su glavni razlozi što se žrtve nasilja ne odlučuju na korak da ga prijave. U mojoj ovoj proceni bi trebali odmah da prijave. Ja mislim da bi trebalo da se obrati. Prvenstveno zbog sebe i da se to ne nastavi. Ja nisam nikad bio u takvoj situaciji, ali kad bi mene neko ucenjivo, ja ne znam kako bi prošao, a javio bi sup. Mislim, što bi trpela nasilje? Nemojte trpiti, to baba kaže. 80% onih koji se jave na SOS telefon su žene u Staropazovačkoj opštini, takav broj ne postoji, ali tu su nadležne službe policije i Centar za socijalni rad koji su dostupni 24 časa i reaguju po pozivu. Nasilje ne treba trpeti, da nasilje treba prijaviti i da mi itekako imamo razvijen sistem i mehanizme da pomognemo žrtvama nasilja i da ih zaštitimo. U tome nam značajno pomaže i novi zakon. Od 2012. godine u Vojvodini funkcije jedinstveni SOS telefon za žene žrtve nasilja. Na 0800 10 10 10 javljaju se volonterke organizacija koje su obučene za pružanje pomoći i podršku žrtvama nasilja. Nije sramota, ne dozvolite sebi da neko drugi narušava vaš mir. Potražite pomoć jer je ona tu.